Izraelski bezbednostni kabinet prihvatio je večeras odluku o prekidu vatre u Gazi. Egipatski izvor iz bezbednostnih struktura, čija je zemlja posredovala između zaraćenih strana, rekao je da su se načelno dogovorili o međusobnom zaustavljanju neprijateljstava, ali da je potrebno razraditi detalje. Još nije poznato kada će primirje stupiti na snagu.